Ekskluzivno u ponedeljak od 14.30, samo za Blitz dan. Slavica Ćukteraš prvi put govori o borbi koju trenutno vodi za starateljstvo nad ćerkom. Ja mislim da ne ide normalno da dete bude uz mamu. Mislim da nije normalno da se dete odvede iz zemlje i da bude van zemlje i da se ta mama ne pita ništa. Mislila sam na tom momentu da ću totalno se slomiti. I fizički, i psihički, i emotivno. Te pogađa kada te neko nazove nepodobnom mamom, kada neko pokušava da ospori... Pa dobro, ta druga strana ima pravo, kako sam meni advokat rekao, ima pravo svako svašta da traži. Ali naravno da me to u prvom segmentu pogađalo. Pa kroz suze. Emisija Moj dan, Blitz dan. U ponedeljak od 14.30 samo na Blitz televiziji. Nisam znala da sam toliko jaka.